Nađala sam da bude zdrava, srećna, nasmijena, kao što je to i uvek, pozitivna, vedra. Sve ono što mogu da poželim i svojim roditeljima, svojoj sestri i samom sebi, to želim i svetlo. Ja ću ti imati neku pesmu uskoro zajedno. Pa imat ćemo, radimo na tom. Vanja je izbacila melodije. Vanja je izbacila pesmu, da vidim da je slušana. Drago mi je što jedna mlada osoba kreće u diskografiju i ja volim kad sam deo toga na početcima karijera, kao što sam bio za Maju Berović, Katarina Grujić itd. Vidjet ćemo šta će se dešavati, publika tu da da svoj sud. Iznedrio si mnoge ličnosti, da kažemo. Ili si ponosan? Pa i ja sam, naravno, što da ne, mlad sam krenuo, imam do sada 460 dela, malo je to ono kao problem kad odem u Soko i kao koliko imate dela, žena ne veruje da imam 33 godine, ali dobro, nastavit ću dalje, bitno je samo da me služi ta kreacija, to je kreativni proces i jako je bitno da te onako to nosi i da znaš u ostalom u datom trenutku kome koju pesmu treba da daš. Kako na početku možeš da shvatiš ko će da bude zvezda? Da li si to vidio sam? Pa u suštini umem da osetim, ali umem i da pogrešim. Mislim, nisam sve mogu i da sve znam, ali umem da osetim energiju, umem da osetim kako bi ko odpevao koju melodiju. Naravno, Marina kad napiše tekst, kako će to sve da legne. Do sada smo bili uspešni, sad da će Bog da budemo i dalje. Kako će se slaviti večeras? Pa ne znam, kao i kova slava je kod cece, mislim, to je uvijek tako. Hoćeš nam otkriti šta si joj poklonio ove godine? Poklonio sam joj lep buket i jednu čestitku, nešto sam joj napisao. Prvi put sam tekstopisac u životu, tako da eto. Zapevaš i ti ponekad na nekom proslavi? Uvek zapevam na proslavama, popijem, inače ne pijem alkohol često, popijem dva viskije i krećem da pevam. Imam svoj koncert. Eto, to je to. Hvala vam. Thank you.